dan, dobro veče ili dobro jutro. Kad god ovo da gledate, verovatno ste vrlo zadovoljni što ponovo vidite moju sestru uz mene, jer to znači da će ovaj vlog da bude lud. Jel? Da! O, bez mnogo uvoda reći ću da dajem ti priliku i šansu da jedno 30 sekundi koliko već malo se razgališ, uradiš nešto, na primjer, muzički, nešto što će da bude neka vrsta novog iznenađenja, da opet bude staro, dobro, tradicionalno i po našem ukusu. Oh, hvala ti. Ne pitaj za mene, prva svjetla se pale, dolaze praznici i ljetno raspoloženje. Po naslovu ovog vloga, verovatno već znate o čemu se radi. Dole piše. Kao što možete da pročitate, radimo Exio muzički kviz, drugi deo. To piše, ja ne mogu od naopako da provalim. Kao i uvek do sada, od prvog kviza, moj muž Joe će nam puštati pesme. On naravno nije sasvim srećan što to mora da radi, ali mi stvarno nemamo koga da zamolimo da istrpi našu ludnicu između svih ovih kadrova i da može da pušta tako i da klikće i da boduje. Najbitnije je to da ćemo da stavljamo poene i lepo će da piše. Za sad je 0-0. Prvo kazalište, ali to smo imali. U prošlom etnomuzičkom kvizu. Da, ova pesma je dobro, bliž. Dalje. Pa znači, ne računam se kao poen. Ne, ali eto, tako se desilo. A, ova igra rock and roll cela Jugoslavija. Pa šta se to računa, pod gileta ili pod grupu? Električni orgazam. Jej, poen za mene! Prljavo kazalište. Jel prljavo kazalište? Jeste, tu noć kad si se udavala, okej. Okay. Indeksi. Jeste. Indeksi. Sanjam. Okej. Okay. Dajte nešto što nismo imali. Život je nekad siv, nekad žut, pa ega. To nismo imali prošli put, ali to mi je jedan od tih omiljenih. To ti je. Moj poen. Ting! Koliko tu ima mjesta poena? Previše. Tri? 3-1. Yeah. Tom nekom se nigde nije žurilo, imali su studio 4 dana plaćen za jednu pesmu. Verovatno je prljavo kazalište. Da, zbog mene ne plaće. Da, to je moj ding. Ja nemam kliku strpljenja. Četvrti poen. Okej. Okay. Tanzana? Ne. Žensko je. Molim te da ovo ostavim, molim te. I dalje ne znam ko je. Moram da imam. Sad sam zbunjena. Ovi... Novi fosili. Zato što novi fosili imaju pevačicu. I u mojoj glavi je pevačica pred očima, razumeš? A ne ovaj gospodin Zec. Moja Milena! Se tako zove pesma? Ne, kako je dobro vidjeti te opet. Okay. Sestra mi je ispala iz kadra. To ćeš da ostaviš? Tako malo to da ostavim. Ostavi, bruka! Ne. Ja se ovdje brukam danas. Umirem, ajde dalje. Meni su suze pozdrav. Sljedeći. Znam. Ni reči. Varni vajak! Ne. Odlazi me da. Plavi orkestar! Žao mi je što smo bili samo dobri drugovi, mogu da ti napišem ceo tekst. Ona inače od plavog orkestra voli, na primjer, 15 pesama. Najmanje! Vino, ne znam da smo nekad bili sretni par, molim vas da mi zabeležite ovaj poen. Zato što je meni mozak prokovao od ovog reflektora, ja sam zbunjena. Ne, od mog šminka, od njene šminke. Od njene šminka u prošlom vlogu mi je prokovala. Sa tim mi je potpadalo samopouzdanje od nekoliko pogrešnih odgovora. Ali meni,
piše minus. Jao, to bi bio što za svaki... Svaki put ovo, a čuje se... Šta će onda imati minus 20, ti ćeš imati plus 4. Suze! Dobro. Suze! Nisam sigurna da želim da učestvujem više, ali... Da. Šta? Deš ti kako sam... Ja sam ispravljena, ovo je ispravljena verzija. Da. A ti si zbog toga što si digla noge na mene, a to se ne vidi u kadru. Ti si sami, ti si se rrk snizila. Da, zato što mi treba tvoja podrška, ti se ne pričeš protiv ne, mene. Da. Meni treba moja podrška. A čija? Ajde, puštaj ajde, dalje. Ajde. Ti mi tako greješ. Uvek to kažeš. Vajda! Nikad te niko neće... I tako to. Ja sam rekla... I na V sam si rekla vajda! Puštaj se! Neću! Vruće mi je! Meni lepo! Parni... Parni vajak? Ja. Dobro, pogodila sam, rekla sam Farni Valjak, a onda ti si rekla film pa si dobila poen. Piši poen. Koja je pesma? Pesma? Sve još miriše na nju. Sve još miriše na dum, dju, dju, i ran, dju, dju, jutro što će doć, dju, dju, ru, ru. Nema tog rana. Ja sam rekla, ja ti sve rekla Merlin. Da, ja sam rekla Merlin, Dina! Kome? Onda nikome. Do, daj doci, ajde. Sljedeća. Daj doci, ona je samo rekla pola sekundi ranije Dino. Rekla Merlin. Dina. Merlin. Merlin. Rega čorba. Ima tako brzo. Kad sam bio mlad. Točno. Sad ti znaš sve pesme. Koliko ima poena? 7. Ne govori to preda mnom. Psi koji su ratni psi, mislim, Kerber, htjela sam reći Micki, Micki psi, da li Kerber pas, šta je? Kerber u svakom slučaju, Kerber jeste. Jeste Kerber. Kerbers, da, Kerbers. U svakom slučaju je poen, pošto je znala, ali pre još si rekla Kerber, ja sam uradila ovako. Ali ja ne mogu, meni stojim ovdje, ja vidim njega. Ovako sam uradila, tak, ja mu vidim kosu. I ja mu vidim kosu. Ajde, sljedeći. Plavi orkestar! Slada? Zelene su bile očite! Ne znam čije poen jer smo moj, u glas! Moj poen zbog glas! Što mi smo tu pesmu? Pusti insert! Kako može srce tvoje ostaviti srce moje, šta ti je? Kao što ste videli, ja znam tu pesmu, to je moj poen. I ovo smo imali. Neki to vole vruće, teška vremena, prijatelju moj, nismo da, imali. Nismo, to samo ja imam u mobilnom. Ja to imam telefonu u svojoj playlisti. Zato što to mi njih mnogo volimo, mi njih mnogo volimo. Kao ptica na onom glavnu piloti, rekla sam brže od njega, brže od pevača, brže od pevača, brže od pevača, zvam. 20 godina slušam tu pa smo non stop, tako da. I ona tako stvarno počisti. Sljedeća. Ti si zapisao poen? Jesam. Piši. Tiši ga ćirilicom. Volite tvoja zver, divni anđeli. Tačno. Pre neki dan sam u taksiju kad išla ta pesma razmišljala kako je šteta što nema više ovakvih pesama. Te dve pesme su mi na istoj kasetici bile kad sam imala 14 godina 96. Znam ovo. Bajaga? Da. Jel Bajaga? Moji drugovi. Da. Pesma koju su nastavili da pevamo u osnovnoj školi, kad je kao neka sad svi kao treba, ajmo sad svi zajedno. Biseri rasuti. Biseri rasuti, pa treba, gde to ide uz dete koje tog trenutka ima 11 godina, na primer. Galija. Jeste. Dodirni me. Tačno. Rekla sam pre njega. Bravo, bravo. Dobro, dobro, super. Opet sreću, nismo našli. Od nas dvoje. Mišo Kovač. Jeste. Mišo Kovač, znam ga i kad je na koncertu. Ti si pjesma moje duše. Eto. Kako je duše? Duše. Sljedeća. Ti nikad nisi ništa. Dino Merlin. Jeste. Vala. Kad si rekla da me voliš. Tačno. Bravo, Doris. A to je 2001. Ja mislim, ta pesma. Ovo već drugi put da nam se Dino pojavljuje, a u prošlom vlogu imali smo Dina, podsjetimo se.
smo čucali. To kad si rekla prosim, sam gledala tamo i ostala sam da gledam tamo. Uopšte nisam gledala kao. Super. Čekaj, gde smo imali dinar, za koji baš... U prošlom vlogu, ono kad je zabavljam goste. A, upravo... A, ti vidiš u to! Posle ove lepe uspomene idemo dalje. Sljedeće. Verovatno indeksi. Verovatno oni imaju tu orguljašku podlogu. Ja čim čujem to odmah, si ne znam koji je pesma. Predaj se srce. A, ček, ne znam. Sam bila gusan. Da. I nevjerno sam podržala sebe. Da. Ovo Nije, to je zabranjeno pušenje. Ne, nego ovaj čovjek koga sam sad rekla, prošli put si rekao Party Breakersi, ili Party Breakersi. Da. Yes, vidiš! Zašto? Jesi čula? Da. U onom prvom Axiom vlogu imali smo dva put Party Breakersi. Drugi put sam rekla, da rekao, možda pošto imam sličniju jaknu njima, a oni sad kažu, dakle, kako uvek, znači čujem uvod i znam. Da, ja i dalje ne znam i ta se stvar nije promenila. Samo kaži koji je naslov. Kreni prema meni. A, kreni prema meni. Ja imam keci s Party Breakersa, već godinu dana, zaključenog. To je od onih pesma koja nije mogla da se živi na radiju. Kerber. Jeste. Ali ne znam naslov. Na raskršću. Da. Bravo, to je. Zato što sam učula glas u glavi, na toj melodiji. Na. E, to je duet. Jeste. Dvoje ljudi je. Da. Samo sekund da mi, samo jedan trenutak da prođe. Oni zostaje pesmu. Ne! Izvini, koja ovo je poha? To je kraj 90-ih. A otko, ko je rekao da mi igramo kraj 90-ih? Ne, niko. Neko je to... Imalina desana, sadinina, nina, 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 peva sa tom ženom. Neka. Dražen i Anđela. Dražen i Anđela. To je kraj 90-ih. To je kraj 90-ih. Svaka čast dobila si poen, ali samo da razjasnimo. Je to poen? Mi ne radi... Jeste. Ja sam imalina desana. Ne preklapajte se sa mnom tonski, ja sad pričam nešto. Dakle, ja sam mislila da je samim tim što ja učestvujem u vlogu, jasno da mi radimo 80-te. Jel' tako? Pa, radimo XU, muzički kviz. A oni ako to računaju pod XU, odavno već Jugoslavija nije postala. Da, isto se zove domaća muzika 80-ih. A vidiš kakvi su? Domaća muzika 80-ih. Obraznici to stave, dodaju na playlist. Se ne zove XU, samo se zove domaća muzika. Šarlatani. Sljedeća. Šarlatan. Grupa koja se pojavila dva puta na RTS-u, nikad više. Na mesam, ne na mesam. Da, to tad kad je RTS prenosio mesam, tato se pojaviš odmah dan. Opet Gara Visokak! Da. Jel on rekao šaram štuka li nisam? Što radi? Lihja, what? Lihja som. Lihja som. Jel miriš kovač? Ne. To je dobro. Light motiv. Ajde kaži. Klapa maslina da te mogu pismom zvati. Šalite li se? Treba da znam klape. Opet me greje. Čuti. Snizila si se. Znači za pol glave niš. Ajde. Jel' bih kosa okej? Tak. U House Store uvek su bile... Nemoj... Sve dok samo strane ostane... Da si stvarno mislila da je sve to igra? Što sam ja zbog tebe sam? Sada kad si stigla do zida, a doma nema goluba da te miluje. Ti znam kako je bilo tebi, tako sam ja stalo slušala. Ona je to stalo slušala. U dve hiljade prve, na primjer, i onda ide terca. Zatvori glas, uvijek su bile tako nevine. Te tvoje crne oči, ko da nikad neće proći, ljubavne igre. Za otpitaš ko ide. Što ti je ovom koje
zoveš, onda ja hoću Kivimana. Uzalud pitaš. Uzalud pitaš se i zove. Da, uzalud pitaš, da. Juče, Ksenija troje. Ali sad sam rekla malo pre kako nema Ksenije na listi. Kako si mogla da znaš kad... Prizvala sam pesmu. Oženit ćeš se ti za nas. Tačno. Jao, volim ovu gitaru. Samo tada je bilo ovako. Boris Stavković. Jeste. Nemam pojma koja je pesma, ali samo on ima takav glas. Ma samo je tad bila takva muzika, samo tad su bili te aranžmani. Smešno. Denis? Da, ali ja sam... Dobro, ajde. Sobi 23? Tačno. Eto, i njih sam priželjkivala da čujem. I onda ih ti pogledaš. Da, ti čula si, ali sam ja dobila poje. Okej. Okay. Drago, ali dobro. Valentino! Valentino! Jeste. Volim te još. Jeste. Noćima ja proklinjem telefon što me ne budi. Danima ja mrzim zvono što ne zvoni. Sanjam te na vratima, koferi u rukama. Graciozan hod, ulaziš sa rečima. Volim te još, kao prije, mislim na nas. Aha, sam kao ta ženska. A ta, to je Amila inače. O, kakav divan dan! A još jedan kuriozitet, kod Amile je pratećem vokale pevao Alen Islamović, jel si znala to? Dobro da si mi ranije rekao, sam zaboravila. Tako da je to sve jedna kompaktna ekipa. Volim tu bosansku scenu, volim! I ja isto. Volim ih, volim! Dajte mi poen, upišite to tamo. Ćemo kratko propirjat na maslacu. Na maslacu? Da, ajde pušće dalje. Sljedeća. To je Stijene. Tačno. Balkanska korida? Da. Yes! Svaki čas! Da! Svaki čas! Hvala! Izvoli, Slavi. Kušaj se. Ne. U tvoje oči boje meda. Katarina Velika? EKV? Da. Da. Uči boje meda. Pogodila si je popu. Viktorija! Jeste? Jeste, Viktorija. Je li to ono, ona pesma kad pati? No. Zato što je život sad bez veze, bez tebe. Daj ne pitaj. Bez tebe tamo su kupi pasni ženi, dobro što je pesma. Pa to mi je bilo ono isti kaseti, zato znam taj početak. Da, jej. Je li moj poen? Da, tvoj poen, ja nisam ništa rekao sem. Da nije Bomba i Štampa? Jeste. Jeste! To je Đura iz Nadrealista, prepoznala sam ga kao takvog, znam u boju. Ne znam pesmu baš najbolje, ali... Ne mogu da verujem! Računa mi se. Računa? Da, naravno se računa! Ti si kao za onaj u oktobru kad smo radili... New Wave. Gde si imala, da ja kažem... What? Pa čula sam da znam glas, ja sam odrasla s Đurin glas i još nam je bio u stanu. Da. I štimovo nam je gitaru. Štimovo nam je gitaru i časkali smo. I nemamo te slike. Okej. Okay. Koliko šta? Imate pojena? Volim te! Vidite tatu koliko je opoje. Ruž! Da. Sad sam htjela da kažem ruž, slušala sam ih juče. Mana. Ali taj donji glas zvuči kao... Bajaga. Da, zvuči. Kao da je duet. Znači, to je 20 poena? A šta znači 20 poena? Šta? Da sam ja pobedila! Pobedila sam! Da! Ti uvijek pobediš kad je Exio muzički kviz. Što je bilo suludo. Ali svaka ti čast i dobit ćeš nagradu! Da li znaš koja je nagrada? Ne! Možeš da učestvuješ u mom spotu! A? Da! Hajde, mlada ženo, urazumi se! Povjeri se nekom drugom, tvoje oči više nisu iskrene. Možeš reći da si sretna, možda ponosna. Tvoje ruke kriju suze, tvoje oči...